To je unutrašnja stvar. Ja ću vam ovo ekskluzivno nešto saopštiti i uključujemo gledalca, izvinite na čekanju. Znači, Dragan Jakovljević je to veče došao ovde da gleda emisiju. Došao je kao prijatelj. Znači, nije bio gost emisije, bio je gost Milovan Jovanović, došao je da gleda emisiju i da se posle eventualno ode na kafu. I njega je Čović, koji je u zasedi čekao moju malenkost, primetio. Dok je urlao i dok je vređao i kolegu Jovanovića, ne samo da je mene šutirao, nego kaže i s tobom ću se obračunati bitango jedna, to je govorio Jovanoviću, a onda je rekao, a zapamtit će mi ona bitanga Jakovljević. Lažljiva bitanga Jakovljević. Tako da znate zbog čega je odstranjen Jakovljević, kao moj prijatelj i po Čoviću bitanga, čovek koji mu je donao kadetsku titulu, koji je od trojice igrača napravio buduće asove, Radanov, Aranitović, Simanić, a ima ih još, koji bi za godinu dana Zvezdi napravio 5 miliona evra brat bratu odmah, gde može da se desi da ti igrači odu iz Zvezde i da Zvezda na njima 0 evra zaradi, za razliku od Lipovija i sličnih koje dovodi Nebojša Čović, u klubu gde vršlja sa svojom suprugom, svojim kumovima, rođacima koje je pozapošljavao, svojim šlihtarama i uvlakačima ko što su Bekjarev, Mirko Pavlović i slični, gde ordinira sa svojim zetom, gde je klub uzeo u svoje ruke kao da je njegovo privatno vlasništvo, gde budnim okom prati da mu Andrej Vučić sa Banetom Đurđevićem ne otme klub, ali za svaki slučaj javno iskazuje ljubav i lojalnost Aleksandru Vučiću da ovaj ne primeti njegov animozitet prema rođenom bratu njegovom. To je razlog zbog čega je Čović napao ovde i to je razlog zbog čega je Dragan Jakovljević dobio otkaz sa stalnom primedbom Čovićom i ranije da Dragan pripada njima, drugoj struji, a ta druga struja su naprednjaci u klubu predvođeni Andrejem Vučićem. Čoviću, izađi jednom iz mišije rupe i Aleksandre Vučiću, jednom se odredi prema Nebojši Čoviću. To ti je moj 20-godišnji prijateljski savet. Nemoj više da me bije zbog tvoga brata. To, gospodo, da čujete, uvaženi u ovoj zemlji, pošto ovu emisiju gleda bar jedno 500.000 ljudi. Imamo gledalca na vezi, dobroveče. Evo, gospodine Grboviću, dao sam vam ekskluzivu.